Održan je radni sastanak narodnog poslanika i člana Skupštinskog odbora za poljoprivredu Milovana Jakovljevića sa predstavnicima Udruženja proizvođača maline kako bi se rešio aktuelni problem isplate ovogodišnjeg roda. Predočeno je da je jedan od problema globalna ekonomska kriza koja je uticala najvećim delom na srpsko selo. Kako je Jakovljević istakao, glavni uzrok ovog problema je to što zbog lošeg izvoza hladnjačari nemaju novca da isplate proizvođače, pa stoga apeluje na ujedinjenje i razumevanje proizvođača prema situaciji u kojoj su se hladnjačari našli. Ja sam preliminarni razgovor reći obavio sa hladnjačarima, gde su oni ljudi istakli to da su u problemu jer nemaju novčanu masu koja je adekvatna da bi isplatili ovo. Naravno, mi smo pre 10 godina zahtevali da uđemo u neki oblik upravljanja, odlučivanja i preuzimanja, naravno, poslovnih rizika. Međutim, hladnjačari tada, istina je, su se oglušili od to i rekli su da su oni apsolutni vlasnici svojih hladnjača, upravljačkih prava i naravno nisu sa nama delili ni taj profit. Sa tog pravnog aspekta, vi ste potpuno u pravu, mi nemamo nikakav razlog da sad budemo empatični i da saučestvujemo u negativnoj kalkulaciji i poslovanju hladnjačara. Ali ima nešto drugo što se zove moralnost, ljudskost i dalekosežna projekcija proizvodnje maline. Ukoliko mi ugušimo sve te hladnjače, ukoliko ostane jedna, dve, koje imaju monopol, pa mi ćemo morati da pokosimo maline i da se selimo sa ovih prostora. Tako da ovaj problem mora se rešavati, a ne samo konstatovati šta je to problem. Evo, mi ćemo pokušati danas da izađemo u javno sa jednim zaključkom, koji nikog ni našta ne obavezuje, ali ćemo mi ići pred državu sa tim, ići ćemo u javno sa tim, ići ćemo pred vas, kao predstavnike medije sa tim, pa... Šta uradi? Milijan Lazić, potpredsednik Udruženja Saveza poljoprivrednih proizvođača Zapadne Srbije, govori o problemu koji je sagledan okom poljoprivrednika. Pa mi se nadamo da neće biti odbijena anketa odbora, bez obzira što je iz opozicije. Nama, poljoprivrednim proizvođačima, je sve jedno ko je narodni poslanik, da li opozicija ili pozicija, bitno je da zastupa naše interese, da nam pomogne u rešavanju ovih problema koje se nagomilavali maltene decenije. Jedan od problema, ponovit ću se još jednom, jeste sada problem u malini, odnosno godinama unazad tu se samo odlažu problem po tepi kad je malina malo bolje ide na polju ili kad je predizborna godina, onda imamo malo bolju cenu, kad prođe predizborna godina, onda su loše cene, priče o malo je prođe, ne može se izveze i tako dalje, ako je tačna priča da ne može se izveze, zašto se uvozi malina u Srbiji? Polici su dosta koristili razjedinjenost naših udruženja, naše organizacije, valjda će sad svima doći jednom do pameti da moramo da se udružimo, da neke svoje razmirice koje smo imali prevaziđemo, da bi došli do cilja, odnosno do opstanka ove poljoprivredne proizvodnje, ove grane poljoprivredne proizvodnje. Šta će se desiti ako 31. decembra ne budete ispoštovani na nivou nekih vaših očekivanja, pošto je 31. decembar krajnji datum? Pa imamo dve opcije posle toga, ili da se tuže hladnjačari za neisplaćenu malinu, ili da se organizuju protesti. Jedno i drugo je zlo, znači nije nam potrebno ni jedno i drugo, znači zato i idemo s ovim predlozima pred vladu, pred vlast, da probaju da se nađu načini. Ako je tačna priča da su oni u finansijskim problemima hladnjačari, znači da se iz nekog načina, na neki način izboksuje krediti ili nešto šta već može, ili iz fonda za razvoj, ili odakle sve, kad mogu da se daju stranim investitorima, može valjda da se spasu i naši hladnjačari, a samim tim spašavanjem naših hladnjačara spašavamo i nas, poljoprivredne proizvođače. Nažalost, ima tu mnogo i mnogo problema kojima tek treba da se razgovara, da se priča, koji su vezani za goli opstanak srpskog sela, ništa više. Problem je veliki, rešenja je malo i čini se da ukoliko se u ovo ne uključe nadležna ministarstva i druge javne institucije, mnogi će poljoprivrednici novu godinu dočekati gladni, uzdajući se u sudstvo i čekajući pravdu. Da li će ovaj radni sastanak doprineti pomicanju s mrtve tačke ili ostati samo mrtvo slovo na papiru? Mi to ne možemo znati i ne preostaje nam ništa drugo nego da čekamo.